da li je ujedno ili nije, da li ajde da pogledamo da se nije stvarno nešto. Mislim... Misliš da miris, mirisno da... Šta mirisno? A? Nije očekaj, Đorđe, nije sam se ukakio. A nisi se. A, osjeća se, Đorđe. Nije se, nije se ukakio. Nije sam. On jednostavno krije od nas svoje bolesne strasti. O, jevo te sud. Joj, ptico, mala, mili rode. Ajde, pa šta se stidiš? Malo, a? Pa i ja sam jednom čitao, da kaže na straži. Start, pa me uhvati zastavnik Smajo. Drugi je dan, svi na dizanju zastave, postrojavanje. Ovom pred komandantom garnizona veče. Vojnik Torca istupi. Ja istupio, razumiješ ti? Ko je vama dozvolio da se diže šator na straži, razumiješ? A svi znaju o čemu se radi. Angela Hothut. Angel. Hot. A jovit, kakva je ova? Šta ova ima ove te dve ogromne na brekle? Spužve s kojima pere auto. Bože, šta se radi? Joj, šta je ovo? A? O, ovo sunce ti. Sram te bilo, Boškić. Vide ti, pa... vide modela. Vide, Nemojte me osuđivati, molim vas, kako ne shvatate. Kući mi je malo, da kažem, u raskoraku sam već par meseci. Muško sam, imam neku potrebu. Šta možeš misliti? Malo sam uzo, pogledam, mislim, nije ajde, ništa. Ajde, čuti, Rašomonac. Samo bi da gledaš. O, Boga mi, ovako nisam vidio uživo. Što ovo liže brisač? Što mi je pada na pamet da liže brisač automobila? Jebeš ga, ponekad se najbolje kombinacije dešavaju sasvim slučajno. Ma nije to ništa, ajde, pa bez veze, ne, to je kao erotski malo, razumete? Ona sada radi, sad tu mi sad par ljudi tu sedi i sad tu možda kao gleda i pišu ljudi što bi voleli kao da vide da ona urade i sad vi možete Angel napisati šta pišu, bi... Pišu što bi volela da urade? Pa, na primjer, možemo... Napišeš joj ona urade? Pa ja napišem ajde, tako napiši kao... Ajde, napiši isprazni pepeljeru. Sada radi? Isprazni? Nek isprazni pepeljer. Pa može to, evo. Evo. Stvarno, jebote sunce. Pa da, pa evo sad ona ode. Evo, pa mislim. Ovo baš radi sve što joj se kaže. Pa, da. Kakva ljepotica. Učite vi nešto, Dragane, a? Ajde, pa ja sam oženjen čovjek, ja to da radim. Pa sram te bilo meni to da pitaš, vas dvojica bar nijeste ženjen. To ja. Ja sam oženjen, što je sa vama? Pa dobra, ali ja ne moram to da radim, ja ne... Meni moja smilija, kako da kažem tim jezikom vaše, je sprazni pepe, kako se to govori uopšte, razumiješ, ja ti problema nemam. Napiši joj, bolesniče, bolesniče. Šta? Napiši joj nek izvadi jelkicu sa retrovizora i neka miriši vanilu. Pa dobro, ajde, evo sad ću... Stani! Šta? Stani! Reci da otvori haubu. Tomačko! Tomačko! Bravo, Dragane! Evo! Dizelaš! Znao sam, 1.9 TDI VV Jetta! Za američko tržište.